Pomaže Bog, dragi poštovani gledalci, dame i gospodo, braćo i sestre i svi vi ljudi dobre volje koji pamtite možda koji sam živio u Ostrogu, Ostroški svetionik. Ona je potrajala nekih 15 emisija i iz nekog razloga je s tim bilo završeno i s tim ljudi su iz celog sveta pozivali, javljali se i tvrdili kako im je to mnogo pomoglo tamo u nekom Sidneju, nekom Vancouveru, nekom Njujorku, nekom Parizu. I konačno, došavši ovde u manastir Ribnicu, nikad nisam odustao od ideje da ponovo formiramo naš TV studio, koji će se ovaj put zvati Ribnički TV studio, a ova emisija koju započinjemo, kao što je bilo i u Ostrogu, Ribnički svetionik. Malo je pretenciozno, ali verujem da će osvetliti neke stvari u životu svih nas i da će pomoći kao što je onda u Ostrogu pomagao. Znači, ovo će biti prva i probna emisija u manastiru Ribnica, Ribnički svetionik, dok zgrada stare škole u kojoj je bio i Vojvoda Mišić ne bude konačno adaptirana. To planiramo, naravno, to je naš... Da ćemo, ako Bog da, u jednoj od prostorija u školi imati i TV studio. Tako da ćemo tu krenuti sa našom ribničkom produkcijom. Ima razne, možda će neki biti koji nisu baš crkveni, ali koji su zanimljivi ljudi, koji imaju šta da kažu na planu ovog dana u kome živimo. I, znaju šta je tradicija, znaju šta su večne i prave vrednosti. Nas okružuje da budemo jedno od ostrvaca koje će govoriti i svetleti nekim večnim i neprolaznim vrednostima. Tako da, eto, ovaj put, kao za početak, sam izabrao moje prijatelje i moju braću u Hristu i sestrice. To je gospodin i brat Damjan Ćurić i njegova supruga Milijana Ćurić i njihovo detence Justin, koji je dobio ime po našem Avi Justinu Ćelijskom, jednom od najvećih Srba i svetitelja uopšte u pravoslavlju. Tako da, eto, imate prilike da vidite kako je on slatko obučen. Znači, naši gosti, Damjan i Milijana, su ljudi, mladi ljudi koji su rođeni u Australiji. Doduše, Damjan je rođen u Australiji, a Milijana je došla, je tako, sa 4 godine otprilike, kao izbeglica, jel da? Da. Sa svojim roditeljima. Da li si ti, Milijana, imala tamo neku rodbinu pre toga, ili ste vi onako... Da, došli smo kod strica, imali smo i tetke i tako. Jel tako? Eto, to je jedna divna ljubavna priča, tako da kažem, između Damjana i Milijane. Malo ćemo se toga dotaći, naravno ćemo uzeti neke sad tu detalje, jel da? Ali svakako ćemo to pomenuti. Međutim, moram da kažem kako smo se upoznali. Znači, to je bilo pre nekih, možda i 10 godina, otprilike, šta ti misliš? Ne, 15. 15, tako, dobro, znači ipak je malo manje. Kada si ti prvi pozvao, je tako? Ili to već računaš kada smo se videli u Sidneju? Ne, ja sam kad si ti prvi put pozvao, da, jeste. Jednom je zazvonio telefon kod mene u mojoj keliji u Ostrogu, u ateljevu, i javio se neki mladi čovek koji vidim da je teško govorio srpski jezik sa nekim, jel da, engleskim akcentom, mada sam odmah osjetio da je to Aussie akcent, da je to u stvari australijski akcent koji ima svoju posebnu melodiku, i tu smo se upoznali mi. Znači, eto tako, brat Damjan je pozvao, možda je, jel da, ti si gledao neke moje emisije, jel tako? Da. I zaželeo je da popričamo, kao i mnogi drugi, jel da, i meni to bilo zanimljivo. I tu smo se povremeno čuli, jel tako? Koliko smo se puta mi čuli pre nego što smo se videli? Samo taj jedan put. Samo jedan put? Zvao sam da bi imali vremena da ispričamo kad si bio došao. A, tako je. I onda sam ja, po blagoslovu njegovog visokopresveštenstva, blaženopočivšeg mitropolita Amfilohija, otišao u Australiju da održim tu neku seriju predavanja i između ostalih, kao najrođeniji rod me brat Damjan dočekao i tad smo se lepo i upoznali, zagrlili, poljubili, onako 3 put pravoslavno. I
družili smo se neko vreme, Damjan me je sačekivao između tih nekih mojih predavanja i pokazivao mi je Sidney i pričali smo o njegovom životu. On je kao i mnogi mladi ljudi živeo nekim životom koji je mogao biti bolji. Svakako da sam ja u New Yorku i Beogradu živeo mnogo gore nego on, ali to je ta neka omladina koja danas tako živi i on je predstavnik jedne takve omladine, znači ni bolji ni gori, i još rođen u Sidneju, koji nije mali grad, koji je centar jednog od zapadnih svetova danas na ovoj našoj planeti, i tu smo se zbližili. I tada mi je on tako izneo tu želju, mislim da je to tada bilo, da si ti već pomenuo, da ja sam tebe naravno uvek onako indiskretno, ja sam tako čovjek koji direktno pita, rekao, pa dobro Damjan, imaš li ti neku devojku? Pa ne, kaže oče, ali ima neka simpatija. I onda smo na tu temu popričali i ti si rekao da ima. Ali si rekao, ona je devojka iz dobre kuće, roditelji brinu o njoj, ja sam tako malo sidnijski mangupčić, ali od tih mangupčića jednog dana bude nešto. Od onih šonjavih, razumeš, koji ne znaju tri da beknu i koji sede kući ispod mamine suknje, neki put od njih nema ništa. Međutim, naravno, to je riskantno i eto, otvorio me svoje srce i pričao mi kako to neće tako lako ići, eto, njeni roditelji očekuju nešto od mene i onda smo mi pričali na tu temu i ti si tada meni rekao, stvari da tebe već tada zanimala nutricionizam, je li tako? Jeste. Da, ti si se zapravo i pre fakulteta bavio tim, je li tako? Jeste. 2012. sam krenuo sa tim. U istom vremenu kad sam došao, približao crkvi, to je nešto, to je neki zajedno bilo. Da, u istom periodu. A reci mi, ti beše, da li si imao i neki lokal, neku zdravu hranu ili nije to bilo? Nije. Nego si sam više privatno delio detoksi, zelene, organske sokovi. A, tako znači. Da, pamtim. Paketi kao od sokova. Jeste. I onda sam ja, otprilike onako malo kao jedan matori, koji stalno voli nešto popuje ili se pravi pametan, rekao, bilo bi jako dobro da upišeš fakultet, a ti si pretpostavljao možda to imao i tu ideju, sad ne mogu tačno se setim. Pa, sad se setio kad ste bili, radio sam u sirovi vegan restoran u Newtownu. Tako je, mislim da si me tamo odveo, da smo tamo i ručali. To smo ručali, da, i objasnio sam koji je koje dešavanje tu. I tada, pa nisam imao fakultet, teo sam bez fakulteta da počnem da se bavim time, da delim savjete i tako dalje, što je bilo malo unrealistic. Da, nerealno. Nerealno, a Milijana je bila za da ja počnem da studiram, da završim fakultet, da radim to kako treba. I ja sam ti rekao, brate Damjane, znaš kako, ona je devojka visoko obrazovana i znaš kakvi su roditelji, oni žele nešto da bude tu, da se to match, što bi se rekao, da se to uklopi. I ti si odlučio, je li tako? Upisao si to, pretpostavljam, uopšte nije laka škola, lak fakultet, je li to u Sidneju bilo, jel? Jeste, u Sidneju. Koliko je to potrebalo? 4 godine. 4 godine to ne znači. To je Bachelor of Health Science, Nutritional and Dietary Medicine. Medicin kao prirodni medicin. Da. Samo bez biljke. Reci mi malo, brate Damjane, evo ti si, o tome ćemo isto, kako ste došli ovdje i to, ali reci mi malo, kako se ti sećaš Australije, Sidneja, svet se menja. Kakav je bio nekada Sidney, Australija, kad si ti bio tinejdžer, mlađi čovjek, kasnije, kako se to menjalo, kako se gledava šta je život tamo, kako naši ljudi tamo žive? Da li ima razlike između Australije danas i pre 10-15 godina, recimo? Pa, ima. Više je, možda će Milijana lepše izgovoriti, ali više slobode, više bezzakonnosti u smislu morala i
Tada je više bilo slobode, hoćeš da kažeš. Sada ima više slobode. A više slobode u smislu nemorala, u smislu da je sve dozvoljeno, je li tako? Lažne slobode. Lažne slobode. Znači čak i Australija i čak i to zapadno društvo nekad ipak bilo moralnije, nekako patrijarhalnije, je li tako? Da, bili su neki red. Neki red je postoje. Sa što više vremena prolazi, Nekako to... neka sila radi da se to uništi. Jel da? Jest. Mislim, kad si tamo bio 2012. i onda došao vamo 2012. vidio sam da je Srbija mnogo iznad tog taj duh, taj zeitgeist, što bi se reklo. U kom smislu iznad? Da je nekako prirodnije, bolje, jel? Da, bolje... Po pitanju nekih... Da su ovdje ljudi više moralni, misliš kao... Pa da, mislim, nije bilo to... Znači, tamo je bilo... gej je bio cool, a ovdje još nije krenulo to. Još nije krenulo. Kao da je gej cool. Do te mere, da. Kad su bili 2012. bio ono još uvijek nisu dozvolili ponos, parada ponosa, a tamo, mislim, to je već... To je već bilo dobar dan. Da. Vidim da je da i ovdje sve više u tu fazu što je bilo pred 10 godina tamo, u tom fazu početnu smo za skroz slobodu. Da. Gdje više nekako radi šta god hoće. A reci mi kako pamtiš, brate Damjane, tebe kao mlađeg čoveka, tinejdžera, tu našu omladinu u Australiji koja je rođena ili koja je došla mlada kao Milijana. Da li je naš narod tamo srećan, zadovoljan? Da li naš narod se tamo osjeća kao kod kuće? Pa kod kuće u Australiji, da. Kako? Pa kod kuće u Australiji. Aha. Znači, prilagodili su se nečemu. A da li su ono konačno zadovoljni tamo, naši ljudi, naši Srbi recimo konkretno? Pa ja ne znam. To je veliko pitanje sad. A ti recimo... A pođi od sebe, mislim. A ti? Pa ja, pa nisam, uvijek sam imao, uvijek sam teo da budem, da dostigam neko nivo, znači kad sam bio mali, mislim, kad imam 30 godina priču srpski savršeno, znači ćirilicu da pijem, priču pravi čovjek, Srbin, sve to i onda eto me sad 33 godine, još uvijek ne znam da izgovorim srpski kako treba. I vidio sam da ne treba neki, da se iztrgnem, da promijene nešto da bi bio ono što sam teo da budem. Dobro je. Mogao reći. Tako je. Tako. I kada ti i Milijana ulazite u vezu, tako da kažem, kada je to bilo već prihvatljivo, tako da kažem, i s njene i tvoje strane? Skoro. Skoro. Je tako, nije to bilo tako da... 2018. Da. To je roditelji. A ne, nego da smo ja i ti ušli u vezu i onda... Da, ne u brak, ali... Da, 2014. konačno, smo se upoznali isto 2012. Isto tad kad sam ušao i u verivu i u zdravlju i sve to bio je neka bomba koja je pukla jedno. Jeste se vi znali od malena u Sidneju? Ja se njega sećam, on mene ne baš. Je tako? On je trenirao košarku s mojim bratom. Aha. I onda ja se njega sećam od tad kao... Da. I onda je dolazio kod mene na slavu i ono kao, Damjan. I onda... To je zaista... Ja sam bila ovdje kad sam napunila 18 godina i neko je stavio na Facebook da je preminuo Damjan. Slično prezime kao moj Damjan. Aha. I ja sam se ubedila da je to on. Aha. I ja sam počela da plačem, ja sam i samo sam se molila Bogu, sećam se toga kao da mi kaže da to nije istina. I ja sam, ali kao da sam znala, ali molila sam se i onako. Da. I zvala sam brata. I moje, kaže, mama Miloš spava, da se nešto desilo Damjanu, on ne bi spao, znao bi on, da. Aha. I onda ja preživio je Damjan, nažalost, neko jeste mladi u našoj zajednici, srpskoj Australiji, preminuo. Aha. I onda ja sam tu noć sanjala, da sam ja njemu poslala poruku
i da smo mi tako stupili u kontakt. A tako, znači to je snu prvo bilo. Da, i ja sam onda kao, ja ću njemu poslati poruku, ali ja sam ipak 5 godina mlađa od njega, on neće to ni pročitati ili ako pročita i Klinka koriš. nekada. Da. I onda ja sam to njemu poslala i onda sam ja otišla za London 5 dana i ništa, Damjan mi nije odgovorio, ali ja sam to očekivala. A ja među vremenom sam napravio mjesto za Boga u moj život. Aha. I koncentrisao sam se s time i Bog je došao i ja sam upoznao istinu i moje greške i sve mi se prosvetilo odjednom. I Krenuo si na liturgiju da ideš, jel? pa da, i da kažem, kad sam... Ja sam... Tako je. Da, i baš isto. Na tom vremenu sam se bavio dosta self-help i self-improvement i te stvari i kada sam krenuo, telo je kao prvi korak u tome. Radio si na sebe? Radio sam na sebe i najbolji ishranu, sve to. I onda sam došao na te sokovanje, na veganstvo i onda sam ima mnogo rečica koje bi mogli da pratim, znaš, uz ovu priču, ali da skratimo, došao sam bio sam postio, malte ne, bio je vreme posta, moj otac je bio pobožan, pa uvek sam porastao da idem na ispovesti i da idem kad na liturgiju, ne svake nedelje, ali toliko. Ali te godine ti se odguraš to i živiš neki savremeni život kao mladić, kao tineđer, kao čovjek sa 23 godine u moj slučaju. I tu sam se približio i rekao posvetit ću malo vremena na sebe i bio post, išao u crkvu redovno. I onda sam slušao vegani kako oni pričaju da kad središ ishranu onda dolazi duhovnost i u stvari duhovnost je veća stvar nego ishrana i telo. I onda sam slušao to i kao ljubav je najveća hrana. Da najzdravija, najlekovita je taj ljubav u stvari. I tu znam da nije da su to sve neki, nije taj pravi put, Stramputice neki. A sve ima nekoliko istine u sveme tome. Ja sam prepoznao to u istinu i u onome i vamo tamo i onda sam krenuo da čitam Bibliju, dok sam nisam jeo pio sokove i prepoznao sam šta Biblija pita od mene, šta Bog pita od mene zapravo. Šta traži od tebe? Da, i bio sam u taj self-help moment i rekao sam, pa Gospoda, ako ti to tražiš, ajde da to uradim i da vidimo šta će biti. I ja se i predam se i plačem i sve što dolazi uz toga, kao što znate, i onda bomba ta. Došao si u pokajanje, jel tako? Pokajanje. Shvatio si neke svoje greške iz mladosti. Jest. Slava Bogu. I onda sam prepoznao pravi život i sve mi taj prvi blagodat je bio neki period, što kažu najlepše. Starci i to i najljepše i sve na svome i onda se molim Bogu, hoću u monaštvo, hoću da se ženim, daj Bože reci. Imao sam takvu veru da rekao sam postiću 7 dana soko, izmolit ću se, znaš, Bog će biti moj trud i moju želju, on će da me odgovori. Tako mi je bio vera. I posle 7 dana, mislim 7. dan, soko je rekao sam, nema ništa od toga, odustajem. Pa čekaj, 7 dana samo soko je bio? Da. Jel? I ne odustajem, nego nema odgovor, malo sam se šlonuo i onda čekirao Facebook, povremeno nisam nikada imao Facebook, da sam čekirao svaki par mjeseci. Taj baš dan uđem u Facebook i vidim od Milijane poruku. Kaže to što je sad prije ispričala i onda ja odgovorim kao ajde čudno, ajde da se bilo bi žao mislim da si dobra duša i bilo bi žao da se ne upoznamo. I onda smo počeli da se družimo i to su bili neki duhovni fireworks, što bi rekli,
Vatromet. Da. I taj prvi put kad smo izašli, Damjan je raw vegan, pije čaj, i pričali smo kao, ja sam rekla ja bi jedan dan kao da živim u Srbiji, kao ja imam taj cilj da se preselim jednoga dana, da. Kaže on, i ja. Kaže, ali ti si Australac, ja imam neku sliku kao, ipak on je rođen tu, mislim da, očekivala sam kao neko, ako je rođen u Australiji, da drugačije razmišlja o izbeglice. Pošto nekako, mi smo osjetili taj rat na koži i osjetili smo kako je bitno srpstvo i to su naši roditelji probali da sačuvaju. Da. Međutim, tako je i generacija pre, očigledno sa Damjanom, da cene to srpstvo i... Reci mi, Lijana, kako se ti sjećaš Australije pre 10-15 godina? Da li ima neke razlike? Kaži nam malo kako ti sagledavaš to, pošto ti nisi rođena, ali sa 4 godine došla, tako da si ti Australka na neki način. Dobro, barem po tom životu. Vidim da to ne voliš. Da. Pa ne znam, nekako ne bi bilo realno ili ne bi bilo fair da kažem da naš život u Australiji nije bio lep. Mislim, zaljubljeni smo, zdravi smo, zapošljeni i tako imamo, okruženi smo bili sa našim ljudima i onda... Dobro, ali pre nego što si njega upoznala, ipak kao... A i pre njega, mislim, moje društvo je većinom naše bilo. Ali ja sam stalno osjetila da u Australiji ne možeš potpuno biti Srbin i da je taj sistem da te tera da stišaš svoj identitet ili da ga izbrišeš. Da bi postao Australac, a sa druge strane ti Australci nikad tebe neće prihvatiti kao Australca, pošto oni se i dalje identifikuju kao Englezi. Jel da? U potpunosti. Mislim, videli ste kako su najboljeg tenisera na svetu tretirali dok je ceo svet gledao. Onda možete zamisliti kako su tretirali izbeglice ili obični narod. Da, mogu da zamislim, zavisno. I onda, ja sam to isto videla sa Grcima i Italijanima, što su 50 godina pre došli, znači da su jednostavno izbrisali svoj identitet da bi se uklopili, a ti Australci ne gledaju kao Australci. I nikad ih nisu prihvatili? Ne, mislim. Pa to je tragično u suštini. Jeste, tragično je s tim što, po meni, to je kulturni genocid. Znači, ti si izgubio svoju kulturu, identitet i sa druge strane sve si prodao, tako reći, i dušu i istoriju i sve, za ljude što tebe ne cene i gledaju kao second class citizen. Da. Kao građanina druge klase. Da. Drugog reda. Tako je. I onda ja sam jednostavno od malena zaključila, ja želim da budem veća Srpkinja, želim da budem u Srbiji i onda nekako studirala sam pravo i međunarodne nauke i gledala sam, kad završim fakultet, idem ja za Srbiju, ali nisam mislila da ću upoznati nekoga što isto tako razmišlja. I onda tako, mislim, to sam ja osjetila. I onda s vremenom što sam se više uključivala u australsko društvo, pošto kad sam bila u školi, onda sam više bila okružena sa našim. Međutim, kad sam krenula na posao, onda manje i manje... A čekala na fakultetu, isto su... Na fakultetu, da, izvin, to sam preskočila taj period. Ali da, na fakultetu i onda na poslu. Više i više sa Australcima, i intelektualcima i ljudi što misle da je biti hrišćanin nešto primitivno, što... Osjetila sam na fakultetu prvi put taj gay lobby i onda... Mislim, ja ne ulazim u to, nemam ništa, ne osuđujem, nego jednostavno prvi put sam u životu osjetila kao da je biti hrišćanin nešto kao da si... Ne. Prosto da te sramota što si hrišćanin. Da, kao da to nije okej. Da, nije civilizovano. Da. A to je pretežno dolazilo iz gay lobija ili... Ne mislim, ne. Australci su, ja imam osjećaj da su na početku bili protestanti. Kao taj duh. Da, kao ipak hrišćani. I onda kao sve je okej, mi smo hrišćani, a sve je okej.
I onda to je postepeno kao, ok, aha, znači potpuno smo to kao prisvojili, jel se prisvojili, tako da, i onda trebamo ovo da odbacimo. Znači to smo prisvojili, sad nema mesta za Boga, pa ćemo odbaciti Boga. I onda mislim da možda su mene prihvatili kao ti si hrišćanin, a sad nema ni mesta za tebe. I onda ja sam to osjetila na poslu. A reci nam samo, ja sam čuo da si ti radila u jednoj visokoj, da kažemo, je to advokatska kuća? Ili... Da, jeste, advokatska firma i to je top T. To znači da je jedna od najvećih. U Sidneju ili u Australiji uopšte? Pa u svetu, među najvećih. U svetu, mislim... Ti si završila, je to anglosaksonsko pravo ili kako? Jeste. Jeste, tako. Taj common law, to je u Australiji i Engleskoj. I onda to je top T firma što ima, međunarodna firma što ima i u kancelarije i u Londonu i u Kini, Rusiji i tako dalje. I onda to su najjači advokati, mnogo inteligentni ljudi i tako. I ja sam osjetila da se ja stvarno mogu uklopiti tu. Jesi ti postala advokat ili još ne? Da. A jesi? Aha. Znači imaš i to, znači taj advokaturu, jel? Da. I ja sam osjetila, advokat sam, ide mi super, zašto napredujem, posvetila sam se karijeri, rekli su mi da mogu da postanem partner, ako nastavim ovako, super je sve bilo. Ja sam osjetila, mogu se ja uklopiti, ali cena je moj identitet. Znači tu nema... To je kao, to nisam niko ti ne kaže to. Ali se to podrazumeva. Jeste. Na primjer, ja bi postila sredom i petkom. Ali lakše mi je bilo kao da kažem, ja sam vegan. I to je prihvatljivije, tako? To je prihvatljivije, za velike postove. Ali ako kažeš posti, to je vjerojatno. Svi razumiju, vegan, kao ishrana, ili za životinje, kao to sve, ali kad kažeš da je za Boga, onda kao... Znači, za životinje može, a za Boga, to je pase, to je ono... Jeste. Staromodno. I yoga je cool, kao mindfulness, puno puta kao mi bi imali consultants što bi došli kod nas. I to je kao kako da se radi produktivnije, kako da... I onda kažu kao, mnogo je bitno kao kad se probudite da ne gledate u telefon, nego da 5 minuta zatvorite oči i o ničemu ne razmišljate. Znači neka vrsta meditacije. Meditacija i positive affirmations, kao ono što ti želiš da kažeš, da sebe dižeš, kao ja umem ovo, ja ovo. Da. Pa to je New Age zapravo. Da, znači umjesto jutarnje molitve to radiš, znači. I onda to sam osjetila i što stvarno nisam voljela u sebi je to što kad bi ušla u tu kancelariju, ja bi ostavila Hrista i ušla sama. Znači ne bi njega sa sobom, ne bi dozvolila kao da me on vodi, nego kao ti stani tu, čekaj me, pa kad ja završim, idemo kući zajedno. Opasno. Jeste, mnogo opasno i to je bilo kao, on je tu i on kaže, nemoj da to radiš. Ja kažem, samo malo, kao... I onda ja sam pala tu, ja sam rekla, ja nisam ja i ne mogu ovako. I s druge strane, imala sam Damjana, imala sam svoju porodicu, imala sam druge ljude što su voljeli Hrista i što sam se najljepše s njima osjećala, pošto je Hristos bio među nama. I onda jednostavno rekli smo, ja ne mogu u ovome svetu da funkcionišem ovako i ja sutra planiram da postanem majka i želim da njega dižem kao hrišćanka. I tako, onda smo... Čekaj, onda si ti si studirala u Minhenu i Londonu, beš, je li tako? Da, jesam. Jako kratko u Londonu na Oxfordu, International Summer School, a u Minhenu sam godinu dana bila. To je neki postdiplomski studij, tako? Za međunarodne nauke,
ja sam završila 2 fakulteta, pravo i međunarodne nauke. Za međunarodne nauke obavezno je bilo godinu dana da se studira u inostranstvu. Međutim, i onda sam ja bila tu godinu dana u Minhenu, a tu sam nekako, to me nekako spasilo, pošto sam se izvukla i svake nedelje sam išla na liturgiju. Mislim, ja sam i pre toga išla na liturgiju i sve, ali tad sam kao sama živim i sad živim kako ja želim, ne trebam da me društvo vuče ovako ili onako. I onda... I tu si zapravo u sred Minhena živjela više kao hrišćani nego što si u Australiji. Jeste. I tu sam, postila sam, išla sam na liturgiju i baš sam učila. Baš sam se posvetila knjigi, nije bilo kao, ma nema veze, bitno da se prođe, ajde da idemo sa društvom, nego baš sam se onako posvetila i tu sam blistala, tu sam bila zadovoljna. I onda kad sam se vratila u Sidney, da sam rekla, tako živim. I onda to me nekako sačuvalo, mislim da je... Da. Reci mi jednu stvar, sad pravim malu digresiju. Kad si danas pozvala i javila si se rekla ovde Milijana Ćurić. Reci mi kako ti gledaš na to kada žene zadržavaju svoje prezime? Ja to ne volim. Ja sam... Kako se to čini? Mislim, ne osuđuje. Dobro, ne suđujemo, ali pričamo na tu temu. Ovo je naša porodica, ovo je naša mala crkva i mi smo jedno. Znači, kad smo se venčali, onda smo rekli mi smo jedno. Kako možemo biti jedno ako ne zovemo se isto, ako nemamo to da nas deli. I znači, ako žena zadrži svoje prezime, onda je zadržala zaista od tate. To je isto, ne uklapa se sa tim feminizam, što nisi mamino, onda je mamino od dede. Onda ajde izmisli svoje prezime. Tako je. Ali u Australiji sam isto videla trend da spajaju imena ili da izmišljavaju. Naprimjer, ako se zove Smith Brown, da se zove kao nešto treće, White, ili da se spoje ta 2 imena, ili da čak da muškarac uzme od žene ime. A je? Da, to je nedavno jedna na Instagramu je jako popularna, ona je kao njezin je muž uzeo njezino ime i to je kao wow, bravo. Znači ne prezime, nego ime? Prezime. Znači da muž uzeo prezime, da. Da, muž je uzeo njezino prezime i to je bilo kao bravo, on je pravi muškarac, kao. Da. Recite mi vas dvoje, jeste se vi venčali u Australiji ili ovde? Pravili smo zaruku u Australiji, to nas je Vladika Siluan savjetovao da možemo, da pravimo zaruku, kad sam dobila prste, i onda smo pravili svadbu. I kako dolazi od toga, Damjane, ko je zapravo bio inicijator, ko je odlučio da se konačno, odnosno ti se nisi ni vratio, ti si u stvari došao ili da kažemo vratio si se svojim korenima, pošto si rođena tamo. Ko je zapravo prvi rekao, idemo u Srbiju? Mislim, to svakako nije bio lak korak. Da. Pa ja sam gurao, ja sam pričao idemo, pa smo uvek kao kasnije... Da, ima još ono. Kasnije do vremena, Milijana karijera i to. Da. Bilo imalo toga. Ali smo uvijek imali u vidu da ćemo. Mislim, slažili smo od prvog što je Milijana govorila, first day. Ali ja sam kao ja bi pre nego što idemo u Dubaj da radimo godinu dana ili London, ja bi pravo u Srbiju i onda Milijana se složila u jednom trenutku i... To je bilo kad smo, ne znam da li se sećate, poslije naše svadbe, da smo bili kod vas. A pre toga smo bili kod pokojnog vladike Milutina. I mi kad bi, to je nama bilo kao, mi želimo da živimo u Srbiji, kad tad. I svi su kao, jao, vi ste ludi, šta ćete tamo. A ko mi tako govorio? Pa svi oni kad je Australian Open što se zamotaju u srpsku zastavu i navijaju. A je tako? Da.
to je kao, ne znam, kao da Srbija nije mesto, kao da nije, nego je onako što dovoljno je u Australiji biti Srbin. Kao, i onda mi smo navikli da nam svi kažu, ma šta ćete tamo, nemoj da ste ludi. A i ovdje Srbi, ovdje isto, Da. šta ćete? Da, jeste ludi što ne ostanete u Australiji, pa tamo je raj, ovdje bez veze. Da. I onda je Vladika Milutin na to rekao, ono kao, skoro, pa da, naravno, ovdje su vaši preci prolili krv. To je meni, okej, kao ostalo, aha, da, to je. I onda kad smo To je bio bili... šok, da smo to bukvalno prvi put, ono. Aha. Od svih tih što su vas Da. odvraćali odjednom on tako direktno. Da. I onda kad smo mi odlazili, ono kad smo bili u avionu, mi gledamo dole i ono vidiš našu zemlju i njegove su reči meni A kad ste se vraćali? Da. Kad ste napuštali tada Srbiju? To je pre korone, 2020. A, tako. Da, u februaru. I ono mi polačemo, ja gledam našu zemlju i setim se njegovi reči. I ja onda počnem da plačem. Aha. I ja okrenem se Damjanu i kažem, ok, što pre. Vraćamo se što pre, pošto je on bio taj što je insistirao kao, nemoj čekati, nemoj ovo, nemoj ono, nego ajde da... Dobro, stižete vi u Srbiju, eto daj ga malo njima ako hoće. Damjane, jesi ti imao već plan i program kako ćeš, šta ćeš ovdje? Sad ćemo malo da pređemo na vašu delatnost, evo za neki minut. Se već imao planu nešto ili ste onako banuli pa kako Bog da? Da, za zaruke, kad smo pravili zaruku, došao nam je kum iz Srbije. I pa smo pričali, maštali, iznao sam njemu ideju da bi mogao da proradi dobro u Srbiji, da još nema i to. Pa smo počeli da planiramo i da radimo na kombuču, ovaj proizvod. Kombuha, to je inače japanska gljiva, je tako, poznata je relativno, koja sama stvara taj neki sok luči, je tako, od sebe, a inače to je u zelenom čaju, je tako? Da, on se ubaci u zelenom čaju, što je zaslađeno i onda gljiva se nahrani na taj šećer, nestaje šećer i postaje probiotici, zdrave organske kiseline i tako, kvasci zdravi i sve to. I šta je kum predlagao ili, kažeš, pričao si sa kumom? Da, trenirao si? Počeli da radimo malo na tome, ali ništa konkretno pre nego što smo stigli. Uvijek smo mislili, ajde, krenemo s ovim, pa kad stignemo u Srbiju da živimo ili šta god, ili kad krene, onda ćemo se preseliti. Ali nismo mnogo radili na tome dok nismo došli i onda smo punom parom počeli da radimo. To je zapravo u suštini veoma hrabro i to je početak od nule. S obzirom da ti tamo mogu da budeš holistički nutricionista, ti si već mogla da budeš zaista... Pa možda pre korone bi mogli tako razmišljati da smo mogli sve. A tako. Međutim, kad je krenula korona, onda smo kao koliko ćemo zaista slobode imati ovdje. I onda to smo, ono što sam vam rekla, kao razmišljali smo možemo jedan dan da idemo, jedan dan ćemo ići za Srbiju ili ono kao ajmo sad šta pre, kad je korona krenula, onda smo... To je nekako bilo inicijacija zapravo, da se upustite u tu avanturu. Pa morali smo da biramo da li ćemo, mislili smo da morao si da kako se kaže, apliciraš da izađeš iz zemlju. Jel' tako? Da, i onda smo mislili šta će doći sljedeće, nećemo moći da izađemo uopšte, tako da treba da odlučimo da li ćemo... Ispostavilo se u stvari da je bilo najstrože, najluđe u Australiji, jel' tako? Jeste. Kako to ti, evo recimo, sagledavaš kao pravnik, kao čovjek, intelektualac ti si bila u srži toga društva. Kako se to desilo u Australiji? Pa postepeno. Znači mi smo se vratili u februaru, u martu ja sam bila na sudu i onda to je trajalo 2 nedelje i onda kad je to suđenje završilo, poslali su nas kući. Kao ponesite kompjutere, ovo ono, idite kući. I to, kad vraćam film, to nije tako drastično bilo, pošto kad sam tek došla,
onda trebali smo upisati ime kad smo došli u kancelariju i kad odemo, da se potpišemo. I onda, posle malo vremena je bio QR code. I onda kad bi išla da kupim kafu, nisam mogla sa gotovinom, samo je mogla sa kešom. I onda to je sve nešto kao, ja kažem Damjanu jedno večer, ja kažem, ja sam s brodom došla na posao, znači imam onu kao što je Bus Plus kartica. I onda da bi ušla u našu zgradu, trebam skenirati karticu. Da bi ušla u zgradu, trebam skenirati karticu. Da bi ušla u kancelariju, trebam QR code. Da bi kupila kafu ili ručak, trebam sa karticom. Ja sam malo triper možda, ali to je meni čudno. Znači da bukvalno da se sve prati. Da. I onda to je bilo, ok, ako hoćeš da uđeš u crkvu na liturgiju, trebaš da se upišeš isto. I onda je bilo, nema više liturgije, nego samo ima live stream liturgije. Znači online, preko interneta, ali tako? I mi smo kao, ok, ajde, prihvatit ćemo to. I to nam je falilo. Ali mene zanimalo, mislim, to jeste došlo postepeno, ali kad je došlo takvog jednog strašnog oduzima ljudske slobode i takih nekih čudnih mera, ipak je Australija nekad bila slobodna zemlja. Kako to povezuješ? Ili je to uvijek bilo negdje u klici, u semenu? Ja gledam da, na primjer, Srbiji kažu sloboda ili smrt. Australci, oni su njima je sloboda colonial inheritance, nešto što su oni... Kolonijalno nasleđe. Da, baš to. I onda oni nisu osjetili rat na svojoj koži. Oni kad su ratovali, onda to je bilo u Afganistanu, Vijetnamu, Prvom, Drugom svjetskom ratu. Da, nisu branili svoje zapravo, oni su uvijek osvajali. Jeste. I onda, i to im se vidi, na primjer, u Afganistanu, išli su kao da spašavaju civile, kao ženu, decu, i onda posle tog rata, kad su ti ljudi dolazili, žrtvovali svoj život i dolazili s brodom, onda su rekli, ne, možda su teroristi. Znači, to je, ne znaju oni, nisu osjetili taj rat na svojoj koži i onda ja mislim da je taj narod naivan. I oni zaista misle, izdržat ćemo, vakcinisat ćemo se, nećemo ići 5 km dalje od kuće i to će sve proći i vratit će se sve kako je bilo. Nemaju mislim... Ne mogu da se vide u stvari u pravcu totalne kontrole i oduzima ljudske slobode. Jeste, pošto ne mogu to ni da zamisle. Kako to izgleda, to se dešava negde, ne znam nijegde, u Srbiji, a ne u Australiji. I dobro, evo, približavamo za prilike i kraju našeg razgovora. Ja moram da kažem našim dragim gledalcima, braći i sestrama, da sada naša draga porodica Ćurić zapravo proizvodi ovaj jedan sok, jedan proizvod. On je blago gaziran, znači to je ta kombuha koju sam ja probao, koja je odlična, koja je u zelenom čaju, ima to blago razbuđujuće dejstvo, je tako? I preporučujem to i naravno na taj način ćete pomoći jednim hrabrim, mladim ljudima koji su se upustili u tu jednu avanturu. Na kraju krajeva kad smo uz Boga, to i nije avantura u suštini, nego to je praktično sigurno, ali ipak je to jedna divna priča i to da poruka svim ljudima, pogotovo mladima, da se vraćaju u Srbiju, je li tako? Šta ti imaš da kažeš to? Mislim, ovdje ljudi govore ništa ne valja Srbija, idemo napolje, pa nikad neće valjati ako svi odu, je li tako? Mislim da imamo dužnost da ulažemo u Srbiju. Ja ne mogu da kritikujem naše ljude da idu u inostranstvo, da studiraju i tako dalje. Ali kažem, ok, ako ste išli tamo da steknete nešto, vrati se te i uložite ovo u Srbiju. Da sutra naša Srbija bude bolja za nas, za našu decu. Tako je. I vi sada zapravo imate kućnu proizvodnju, je li tako? Sada ti kao pravnica lepiš etikete, pereš flašice. I nikad sreće. Hvala Bogu, došao je Justin. Eto, to je lepota, jedan klinja. Čekaj, gde je on? On je rođen u Srbiji, tako? Jeste. Slava Bogu. Jana bila trudna kad smo sletili. I, znači, kako se vi sad borite? Vi nemate nikakav lokal, nemate neku prodavnicu, je tako? Kako vi sad to radite, brate Damjane? Ti nekako ideš po lokalima, po restoranima
Tako je. Kakav ti je plan i program? Pa zdrave hrane, ljudi već poznaju šta je kombuha, tako da Je tako? nam prvi udarac bio zdrave hrane i sad se probijemo i kafići, lokali, restorani po Beogradu, ali isto prodajemo preko sajta liver.rs i tu može da se naruči po boksi, Po kutiji? po kutiji, 18 komada i ako je 2 kutija ili više, besplatna dostava po celom Srbiju. Je li tako? A ko se bavi dostavom? Pa, kako se kaže, kurir. Kurir, je tako? A ti lično, da li voziš, da li možeš? Pa ja vozim oko Beograda. Ti po Beogradu? Sad putujem pod Srbije, ne Da, to bi bilo jako teško jer imaš i familiju i sve. Jeste. Tako da eto, ovo je jedna divna priča, ne samo po meni, nego mislim da će svako to razumeti. I eto, ja se obraćam širokom auditorijumu da pomognu našim dragima Damjanu i Milijani i da pokažu da zaista nam je stalo do naše Srbije, da se svi mladi ljudi, a i stari vrate konačno u Srbiju i da pomognemo evo sada njima, a onda oni kada postanu ljudi sa razvijenim svojim biznisom, kad budu bili stabilni i imućni, onda ćete vi imati obavezu da jednog dana, možda kad neko dođe, da pomognete, da uputite, da zaposlite. Jer ja kad sam živio u inostranstvu u Americi, svi narodi su imali svoje lobije. Znaš, kad Hrvat dođe u New York, on je odmah organizovan. Odmah ga prihvate. Kinez, Bugarin, ne znam, Arapi. Dok mi Srbi smo malo razbijeni nekako, ne znam kako je bilo u Australiji, tako je bilo, mada je New York jedna velika ludnica, ali kako god, ajde sad da napravimo da se naša dijaspora vraća i da ovde bude jedna organizacija koja pomaže tim ljudima koji dolaze. Recimo, eto, jednog dana, ne možemo vas naravno opterećivati, ali ajde da dođe što više. Jednog dana da postoji neka organizacija koja će pomagati tim našim ljudima da se vrate, da im pomognemo, ako država u tom trenutku možda ne može ili možda neće, ko će ga znati, i tako dalje. U svakom slučaju, jako je važno da se vraćaju naši ljudi iz inostranstva, koji imaju iskustvo, koji imaju znanje, koji imaju visoke škole, koji će pomoći ovoj državi, koji će pomoći svim mogućim strukturama jer ja sam lično sklon da kritikujem taj zapad, međutim taj zapad ima velike kvalitete. Ima znanje, ima disciplinu, ima radne navike, što nama ovde Srbijancima malo, odnosno Srbima, malo neki put ume da fali. Tako da se nađemo negde na pola. Znači, vi ljudi koji dolazite z zapada, da ovde se osvežite, ipak sa jednom opuštenošću, sa jednom prijateljskom ljubavlju koju Srbi još uvijek imaju, a opet vi nama da donesete to znanje, jednu ipak svetsku kulturu i te radne navike, disciplinu i taj spoj, ja mislim da može da napravi jednu malu švajcarsku Srbiju, u stvari još bolje. Tako da, eto, dragi naši gledalci, još jednom hvala vam na pažnji i mi ćemo sada na kraju ove emisije postaviti, objasnit ćemo, napisat ćemo zapravo kako to ide, naš brat kamerman u režiji će to da napiše tačno koji su vaši kontakti, kako se to naručuje, pa eto da pomognemo. Hvala vam još jednom i uskoro ćemo češće da se viđamo, da se gledamo, da se družimo u Ribničkom svetioniku, dovodit ćemo zanimljive ljude koji će govoriti o pravim vrednostima i o Bogu. Hvala vam još jednom. Hvala i vama. Hvala vam, oče. Hvala i tebi, mali Justine. Kaže Amin. hvala. Amin. Amin.